Yeah. D'accord. Allez. Je to sad bacio. Vidi ga, vidi momka, vidi ovoga puta. Ko je? Unesi ga, unesi ga u šiša. Piša bona! Ma neka je! Ali! Odmah snimaj! Koga? To unosi. It. Treba nam dasku staviti. Ne trebaš. Treba. Sada ću Hare snimati. Ma neću, treba nam dasku staviti. Sada će. Ha? Vratite ga. Na. Da, hajde, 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 hajde. Pusti, pusti, mače. A ne sad. Neka, mače, pa, uvod. E, ne, ne, šup. Gde, sad ukup. Ima još, jel? Ajde, nosi.